Здравствуйте, мои люди, я сам Байки Атрима, мой Кал, и добро пожаловать на мой Кал. Да, с ним са... Са Мило. Ovaj, da snijemo prank i da, ovu osobu dugo niste videli u mojim videima. Jako. E, ali ste je videli jednom virtualno kada sam je prankovala. Čaj, katr. Aj. Biće me jako da ovoga ide. Za ovaj, da, to mi je jedan od najpopularnijih videa na kanalu, ko nije video možda pogleda. Lyric prank, tako da, da. I neću više da pričam. Bože, kako je ovdje stoji kap. Remina. I da, tako da više ne želim da... I sad će Sara da bude žrtva. Da, sad će Sara bude žrtva. Ko ne zna, to je Sara Kazić sa kanala Sara Kazić, wow. I pogledajte njen kanal, jako... Da, ovdje će biti Sarina slika, na mojoj glavi. E, snimam sad prank azbukom. E, treba svaka moja nova rečenica da počinje sa slovom azbuke. Tako da, da. Mm-hmm. Sad ću da shvatite sve. Znamo. Stolicu. Ajde, pomerim ja skroz. Halo? Halo, Saro. E? Bože. Bože, sačuvaj. Šta je? Vozila sam autom. Vozila si autom? Da. Zašto si vozila autom? Pa gledala je prirodu. Šta je gledala? Prirodu. Kad će vam pitati još video? Ti si normalna. Šta me zezaš onda? Đole mene zezam, ja tebe ne zezam. Đole te zezam. E, aj, nemoj da se praviš ko da ne znaš da me zezam. Kad će vam objasniti o čemu se radi, ja ne kontam. Žaba, brate. Da? Ništa, Sara. Zadnji put sam mu rekla da me ne zeza, on me još uvek zeza, tako da samo ne znam više šta ću. Izvini, kako to ima veze sa tim da ti voziš auto i voleš Izvini, ne znam, Mina je došla sad kod mene pa sam odlučila ti kažem to. Joj, Saro, kad si je totalno poludela? Pa vidim. Kako si ti? Super. Lepo. Radim domaći iz engleskog. Ljubav. Baš lepo. Mala Sara. Navika ti je da radiš, jel tako, domaće i tako to, ne možeš na raspustu čak da se opustiš. Ne, nego sutra idem na put, pa moram ovo da uradim. O, a na koji put? Neki put. Pa lepo. Pa gde ideš? Pa ne znam, sređenja. Radosno. Da? Radosno za tebe, ja kažem. Jel da? Da, vrlo. Si srećna? Jesam. Pogotovo sam srećna što sad radim domaći. Tako tebra, Sara. Tebra, Sara. A mi tako treba jako tebra, Sara. A ko... Da? Čas smo imali za domaći. Čas smo imali za domaći. Ma bre, ja idem na ime. Ti imaš onaj privatni, da, ne zaboravi. Pa, imam 4 strane u vrtu kući. Fališ nam, Saro. Oh. Hoćeš da dođeš? Kad? Kad? Ocuri mi nas, čekaj. Čas sad. Ruskamo! Jo, pa ti snimaš onaj video, abo su ne! Šare, pogodila! Ja znala sam!
Zovemo, prekujemo Saru Kadrić. Ja, baš pozdrav za video. Eto, pozdrav za Sara. Sara Kadrić, Sara, aj dođi. Pa dođi, Saro. Ja me i dađe se sa tim. Ne, še, završili smo. Završili smo još odavno, aj dođi. A, pa ne mogu, radim dobro. Dobro, lepo, Saro. A do kog ste slova došli? Pa do, pa do š... Šara sam poslednje rekla, što nisi već čula, ali dobro. Šara? Da. Šara, bre, ne znam. I eto, to je bilo sve za ovaj video. Ukoliko vam se svidio. Da ljudi ne suri mi na svegu taj. Pa dobro, kontaj o čemu se radi, brate. Mira mi je sad pričala kako da je postao video zbog toga što je curio nos. Nije ti ga pa curio. Nije mi curio. Sara, puno te volimo. Da, Saru, nemoj da se ljubite. Ovaj, i da, vas volim također, kao i Saru, kao i Minu. Širimo ljubav. A ja vam šaljem poljubac. Zagrlje. I puno, puno ljubavi. Ćao! Ćao! Svima ljudi, i ovo je početak mog vloga, da. Sada pada bukvalno sneg napolje. In the snow.